Dobar dan, srećan rad. Kako se zove to drvo? Kako se zove drvo? Trešnja. A? Trešnja. Kako? Trešnja. Trešnja? A gde se još sadili? Ne, ne, sad prepodne. Pa, kakva je to trešnja? Ukrasta. Nemo da rađa. Ne rađa? Nisam znao da postoji tako trešnje. A ovo zimzeleno, gde ste sadili? Ovo je dobro da rađa. A? Dobro da rađa da idemo trešnje. Da. Znači trešnja. Idemo dalje. Idemo dalje. Sreda, 12 sati. Mehanizacija. I tu će zimzeleno. Ajde da vidimo. A to je šta, kako se zove? Bor. A? Bor. Ne čujem te. To su borovi. Borovi. Borovi i jele. A tamo se gde je isto? U prvi park. Evo, to će istorija da pamti. Daj malo zemlju da najemam, malo će se zove. Kuća. Vete. Da li je to ljudska ruka, sve mehanizacije. Sve radi mehanizacija. Oho. Ajde, ajde, ajde. Ajde, Boki. Ajde, Boki. Vi ste za fini radovi.